10 sim, pai. A kde se skladiš? Sume, zarebni za to. A kde su, mislim, rezerve? E, pa sad, treba da uzmemo, da smo želi da se proba, a ovde ćemo da kupimo, mi imamo sredstva planirana za to i koliko... I sve automatski, ja? U 7 dana mora da se programira. Znači, pališ u 6:30, tako se gasiš u...